Ne uznosi se visoko da ne padneš duboko. Sveti Grigorije Bogoslov. Mlad monah upita starca: da li sada treba da se potpuno odreknem ovoga sveta? Odgovor: ne boj se, ako budeš živeo zaista hrišćanski, svet će se odreći tebe. Izvor Manastir Jovanja. Dolazi vreme kada će ljudi poludeti i kada vide nekoga ko nije poludeo, napašće ga govoreći: ti si lud, ti nisi kao mi. Ava Antonije Egipatski. I mene su gonili i vas će goniti, govori Gospod. S tim moramo biti načisto i pripremiti se da i pritom ostanemo onako kako treba, kakvi su i preci naši bili, ljudi Božiji, narod Božiji. Patrijarh Pavle. Vrednost materijalnih dobara neprestano raste dok ljudi neprestano gube svoju vrednost. Starac Pajsije. Misli o krstu Hristovom i celivaj ga što češće i o kraju života misli. Sve će ti to pomoći da se utvrdiš u molitvenom raspoloženju i dostigneš do pune pobede. Sveti Nikolaj Velimirović. Poštuj oca svoga i mater svoju, jer tvoj put od rođenja do sada posut je majčinim suzama i očevim znojem. Oni su te voleli i onda kada su se svi drugi gadili od tebe u nemoći i nečistoći, oni će te voleti i onda kad te svi omrznu i kada se svi na tebe budu bacali kamenjem, majka tvoja bacat će se na tebe smiljem i bosiljem. Sveti Nikolaj Žički. Tražimo od žene blagorazumnost, skromnost, krotost, to su oznake istinske lepote, a telesnu lepotu nemojmo tražiti i nemojmo je koriti za ono što ne zavisi od nje. Sveti Justin Ćelijski. Svi planovi koje sam pravio u životu uvijek su propali. Zbog toga sam prepustio Gospodu da pravi plan moga života. Starac Epifanije. Neki ljudi malo stradaju i odmah shvate smisao stvari. Čim to shvate, život sam reaguje, menja se čitav nabolje. Postoje i drugi koji jako mnogo stradaju i ništa ne shvataju, time produžavaju svoja stradanja. Ovo se zbiva po meri gordosti u čovjeku. Gordost čovjeku ne da da vidi i najočiglednije stvari. Gervasije Agiorite.